ali vrši pritisak da ne mogu da uradim ovaj save. Znači šta radim iz početka još jednom. Kad se nađem ovde. Gledajte, nađem tačka osnovca, lakat je unutra. Tako je. Prva tačka, druga tačka, odavde se. I sad radim ugao, znači ovde. Kad radim ovo, povučem i tu se. Kad radim odavde, krene, ovde se. Nišel, gled, blokirane, dođe noge, ovde se radim. Kad osjetim pritisak, kad krene ka meni, uvijem, tako je. Blok, vidiš da radim, podignem se, evo me ovde. Prva opcija, znači ide telo na njega, cijelog moj kuk, znači ne idem tamo u moj baza, gledaj, idem unazad. Unazad, tu sam. I dođem u mahu, znači on pada na ledi, praviš. Okej, okay. Cijel opciju broj dva, kad se isto to dešava, kad se već nađem u Bože dva kuka, ću još jednom krenem, tačke osnovno se tražim ovde, znači vidio, kada tu izlazim ovom pogledu, ovom klasnijski, tu izlazim ovde, evo ne. Isto radim, osetim pritisak, kad krene kad tu, izlazim kako god mogu. I gledaj što se događa sad ovde. Uđem u istoj situaciji, međutim ovom vršim pritisak ovaj kuk veliki, na dole, rameno, tako i tu. Vidiš što radim, ne mogu tamo, uhvatim ovde,